svakom slučaju ja mogu samo da pohvalim gradsku upravu i da kažem da imamo izuzetnu saradnju i da je to proces koji, da ovo nije ni početak ni kraj, nego da je to proces koji će da traje u narednom našem predstojećem periodu. Već sada imamo neke naznake i pregovore, odnosno dogovaranje šta dalje u narednom, tako da mislim da je ovo saradnje na istorijskom nivou. Radošnjica je interesantno selo po mnogo čemu. Prvo što je blizu, drugo što u Radošnjici ima dosta ljudi koji eto su već u Pirotu, na nekim, da tako kažem, vrednim mestima. Tako da život ovde se živi, život ovde je skoro u gradu. Imate dosta dece, đaka. Treba vas tako sagradavati. Jeste, znači grad, centar grad je 2 km dalje od Radošnjice, malte ne, to je prigradsko naselje, ali bit će bolje. Naznake su da će biti to dalje. Šta vam nedostaje sve? Pa, najveći nedostatak nam je bio taj asfalt, posle asfalta, zelene površine, uređivanje zelenih površina, doma kulture, obožavanje našeg vodovoda, to je to. Vodovod je vaš ili? Jeste, vodovod je po... Planirate da napravite ugovor? Planiramo da ga usavršavamo i da ga podižemo. Da bude vaš?